Tanja, dobroveče. Dobroveče. Jesi dobro? Jesam, hvala na pitanju. Uveliko počela turneja po Crnoj Gori, kako si zadovoljna? Tako, završava se uveliko. A nije, kako si završava, pa ti čekaj neki kraj juga. Ja mislim da jeste, još imamo još večerašnji nastup. U Omni i to je to. Ja mislim da više nemamo nastup, jel da? Aha, znači ti završi, jel uzimaš posla odmor neki ili nastavljaš? Ne, nastavljam na Hrvatsko, da. I kako si zadovoljna ove godine sezonom? Mnogi kolegi se žale, kažu da nije baš najbolja sezona. Meni isto, kao i prošle godine. Ja ne vidim tu nikakvu razliku. Meni isto, super mi je. Jesi čuo možda ono što menadžeri pričaju, žale se da su pevači podigli cenu novca, pa je da zbog toga je opala potražnja i sve ostalo? Jesi ispratila to? Pa čula sam, neko mi je rekao, ali nisam ispratila u medijima, ali mi neko rekao, nemam pojma. Ne znam šta bih rekla na to. Neke tvoje kolege kazali da je smjena generacije, pa da li misliš da je možda zbog toga takva situacija trenutno ili, mada tvoji nastupi su uvijek posvećeni? Jesu, jesu. Pa nekako mislim da, s obzirom na to da je smjena generacije, mi nekako tu novu generaciju moramo da zadovoljimo i da naravno da ispunimo njihova očekivanja, ono što oni vole, da im... Ja mislim da te nove generacije isto i rastu sa mnom, tako da tu sam nekako srećna. A čime? Oni su zavoleli tu pesmu Zlatnik i kada su tu pesmu zavoleli i prihvatili, onda su otišli da googlaju sve ostale moje pesme i također su onda zavoleli i ostale moje pesme. Tako da okej mi je, super mi je. Ja sam nekako pokupila sve te generacije od 7 do 70 godina, što je stvari najvažnije za pevača. A čime misliš da si ih osvojila? S obzirom na to da danas deca vole malo luđe nastupe. Jeste, jeste. Pa znaš kako, oni vole sve, bukvalno. Kako sam ja razumela da oni evo sad i Desingera vole onako baš puno. Oni idu iz krajnosti u krajnost, očigledno. To je naša omladina, ali dobro, tu smo i mi roditelji da ih nekako guramo i negde usmeravamo ili podržavamo da nešto slušaju ili ne. Ja sam neko ko sluša sve, bukvalno, i meni je to potpuno okej. Da li ću slušati operu ili ću da slušam Desingera, meni je potpuno okej. I moju decu također. A kako bi... Jesi ga slušala možda? Jesi čula? Nisam, ali sam ispratila sve ono što se širi po TikToku i što se širi okolo, po svim medijskim mrežama i to mi je potpuno okej. U redu mi je, ja se tako i smijem. Kako bi reagovala da sinu kažu, mama, idemo ili vodi nas na njegov nastup? Jao, oni su... Nekako. Ne, oni su, kako da ti kažem, pa kao i svi ovi tinejdžeri sada. Mlađi sin ima 12 godina, on je sad u nekom, kako da kažem, traženju svog ukusa i još uvijek je dete i nekako baš moramo da pazimo sa njim šta će sada da voli, da sluša i da gleda i ko će da mu bude uzor. Ovaj stariji sin... Sa njim je mnogo lakše, zato što je on prevazišao te godine koje su onako malo kritičnije za sve to, ali sad ulazi u neku drugu fazu. Puberte, da, oni vrećni kačili su na njihove mreže. Jesu li aktivni Snapove. Na mrežama? Da... Imaju Snap. Da, aktivni su na mrežama. Snapchat, mislim, to je, šta je to? Ja ne koristim to, tako da koristim za... Koristila sam pre, ali sam izgubila kako se zove šifru, ne mogu da uzim. Mreže za decu, svakako. Da, bolje nego bilo šta, nego TikTok. Ugasali smo im TikTok. A praćiš generalno šta rade na društvenim mrežama? Pa nekad uđem u telefon, ali baš to... Imaju neke vatrice na Snapu. Dobro, ali da, preduzela si mere neke. Kako da nisam, pa ja sam brižna majka, baš ono... Da, ulazim im u istoriju i sve to. Dobro te pravi roditi? Pa jeste, jeste. I ne buni. Samo da ne možemo dugo ozbiljno pričamo o krompiru. Jer si sanjala krompir sa mesom, peći krompir u snu, kuvati krompir... Pa tražila sam krompir. Nije ga imala. Nije ga bilo. Onda je to samo krompir. Imaš da okopavaš, saditi krompir, ništa, sanjiti krompir. Ako ste sanjali krompir u narednom periodu, vas očekuje miran i stabilan život u okviru vaše porodice. Bavit ćete se jednostavnim svakodnevnim stvarima i sve će proticati u običajnim tokom. Pa tako i jest. Uglavnom, sve što se bude rešavalo, neće imati neke velike ni burne odjeke u vašem životu, ali će te ga lepo upotpuniti. Baš lepo. A što znači sanjati ćurku? Ćurku. Kokošku. Kokošku. Da nema krompira.
nastavite. Ja, čekaj da uozbiljimo malo situaciju. Ajde, stvarno, da. Kako publika reaguje na tvoje nove dobro, ovo je lepo, šalim se. Pa jesno, ali kako publika reaguje na tvoje nove pesme, to me zanima. Što se tiče novih pesama, ja ću biti vrlo iskrena, ja pevam samo mastilo. Za sad reaguju delimično. Kad budu naučili, ja ću pevati druge pesme. Dobro, ta pesma ti je novi glas. Odlične su mi pesme. Ta pesma ti je novi glas, ti Mastilo. Da. Mastilo je baš dobra pesma. Jeste, ima stvarno dobrih pesma. Ali prosto nije to vreme sad. Mora da dođe zima, da ljudi malo pate. Ali znaš šta, da sve dobre pesme sačekaju svoje vreme. I ja to mislim, da. Znaš, da neki pesme odniknu tek malo kasnije. Tako je. Nikola Rokić je pohvalio pesmu. Da, jesi videla, baš ne. Ja sam tako se upustili smo ga, on je rekao da je čuo tvoju pesmu i da mu se jedna posebno sviđa, odnosno jedna balada, nije. A to je verovatno pesma protiv uroka. Pa da. Pošto on ima med i slatko grožđe koje je onako u tom žanru, verovatno. Mislim, i baš lijepo hvalio mogu da pretpostavim. Da je tvoj album kao album lanta. Baš lepo, hvala. Videli smo da te muke svuda prati. Jelena Rozi je rekla kad je zaljubljena da je razmažena, a kakva je Tanja Savić? Takođe. Ja se sva raspilavim. A u čemu ti najviše ugađa? Šta je to što ti imaš potrebu da mu, na primjer, nešto? Gde on voli da ti ugađa da ti onako titra, što se kaže? Pa ne znam, meni u svemu, bukvalno u svemu. Ja pre toga nisam bila naviknuta na takve tretmane, ali prosto negde sam naučila da svaka žena treba da bude dama i treba dostojanstveno da traži pomoć od svog partnera, pa makar to i bilo da ponese torbicu ili nešto tako, ili da mi doda čašu vode ili nešto tako. No, ono baš me razmazio, da. Rekla si to je predivno. Predivno. Rekla sam. E, znaš šta, uvek kada se polemiše, da, uvek kada se polemiše o svadbi i ovako intimnim pitanjima, uvek se izvuče iz konteksta i onda se sve ovo drugo baci u eter. I zato ćeš reći, da. Izvini da se samo pripremam za arenu. Sada da, da, a ova svadba može da sačeka. Pripremam se za arenu, tako da vidimo se naravno 9. i 11. Još jedna situacija se desila, Nikolina, ti to ne znaš, pre neki dan smo otkrili nešto sasvim slučajno. Ti verovatno ne znaš za to. Jesi upućena kada se desila moja audicija za Granda? Prvo moje pojavljivanje. 9. Baš 9. Bukvalno. Pa eto, više ništa. Bukvalno, da. To sam slučajno saznala i znala sam da je moj prvi album izašao 15. juna i ovaj album je izašao 15. juna. Uopšte nisam to htela da se to desi. Da, da se to desi. Negde smo prolongirali. Uvek je, planirala sam da bude aprila meseca i onda kao aj nema veze i na kraju ispade 15. juna. To znači da ti je tata Taličan, jel to negde yes. Bila na njegov rođendan? Tata me je, ne, već tata me je prijavio na audiciju. A ja sam želela da mi koncert bude, da se desi na njegov rođendan. Ali prosto je bio radni dan i nije moglo, da. U svakom slučaju tata mi je Taličan, to jeste. To bi bilo to, jesmo, okej? Hvala.